Dragi naši YouTube-ovci, povređen ja, udario biciklom u glavu. YouTube-ovci, umjesto da kažete Kaletu kako si, proći će ovoga, vi ga još zajebavate. Lepo s vaše strane. A kad izgubimo Kaleta, šta ćemo onda? Gazi se YouTube, nema više Kaleta, gospodara vremena. Treba da čuvamo dobre ljude na ovoj planeti, jer ako podržimo Kaleta, rešit ćemo i mi sve naše probleme protiv ovih materijalista i kapitalista. Jer ako se Kale osjeća dobro, i mi ćemo se osjećati dobro. Ako se Kale osjeća loše, i vama će, i nama će biti još gore. Pa vi sad gledajte, razmislite u tim vašim tupovim mozgovima. Razmislite o tome. A? Smejete se drugima na tuđu nesreću. A to nije lepo. Na kraju krajeva, dosadni ste više, ono, ne mogu da vas gledam, brane. Mnogo ste ovaj smrdljivi, brane. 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 I eto, to vam je to. Čisto da vam kažemo da nije lepo da se smijete kad je neko povređen. Ne daj Bože, sutra ćete se vi povrediti, pa šta, treba da vam se smeju ljudi. Treba budemo zajedno, ako smo džedaji, ako Kale se bori na YouTube-u da prosvetli vaše mozgove, onda treba da budete ljudi, a ne da budete, da se radujete tuđe nesreće. To ne valja. To nije dobro. Da razočaran sam u sve vas. Znači, svaka vama čast, ali to ne valja s vaše strane. Ne valja. Šta nešto, prozivaju me na Facebooku nešto kao ninja, kao... Nije lepo. A šta, kakav ninja? Sutra će neko od vas da padne, pa šta smo onda uradili? Ni vi ste ninja, a? Da. Nije to dobro. Nije dobro. Ali evo, Kale će vam oprostiti, što je dobar čovjek. Ja opraštam svima ovoj koji su učinili za nešto, neki komentar loš prema meni. Pa i za mene pišu svašta, pa šta? I tebi isto, šta? Jel to lepo? A šta to imate koristi, kakve koristi imate ako prozivate mene i Baju? Šta kao, vi što imate ono... Vi ste pametni, a mi smo retardirani, to nije dobro. Jel to lepo s vaše strane? Da. Ako smatrate da ne treba da budemo na YouTube-u, nećemo ni biti. Kale ću ugasiti svoj kanal, pa da vidimo kako ćete bez Kaleta jedno mjesec dana. Ima da bude Svareka, maje! Svareka, gledat ćete samo ono, bez veze tamo. Jel taj si Pinkić? Da. I BDV2! Jebem ga ja! I Palmu, Jagodinu, i BN televiziju. Sve su to materialisti.